Zdravo, momci. Kada ste dobro? Srećno. Ima li ga predsjednik tamo ili ga nema još? A tamo će dođe mjesa. Ovo je za podmladak, a? Aha, za mladinci, za kadeti, tu imamo opremu sve. I koliko opreme imaš za prvi tim, koliko za... Pa, ne znam, nisam broja, ali ima. Ima dovoljno? Ima dovoljno za prvi tim isto. Za mladinci imam jednu garnituru sve, od sve, ali isto dovoljno da... Za trening, boje različite. Za, različite boje, da, i plave i bele. A za trening ima dovoljno? Ima dovoljno, isto. Sve je spremno za početak. Sve je spremno za početak, samo da ne. Lijepo se sreću. Hvala lepo. Kamo prvi tim da snima? Aha. Ovo je za prvi tim. Aha, to je sve za prvi tim. To je za trenera. To je za trenera i za sudije. Radim general pior i on. Sve si isto, ovo sve bokseri donose, to čiste. Ti sve to samo državaš, ne? Sam. Da, priče se da bih za priču i da jeste, ajde kope, gila, idite tamo. Mi smo neko porade sa rastara. Ovo je sve u kosmu. Dobro, ajde vidite kako brže prođe raspust i dođe nova sezona. Evo pred vama je nova stara uprava, dva stara člana i dva u ovom trenutku nova člana upravnog odbora. Ja ću da vam predstavim pojedinačno svaku od njih. Zoran je novi član, to je direktor deponije, sportista, fudbaler, poznaje dobro fudbal. Iz familiju Čulenja, Čulena, sportska familija, Jovan Stanković i to ne nabrajamo. On je potpredsjednik kluba. Goran Mišić, iza, također fudbaler, razred distribuciji, poznaje dobro fudbal. Njemu smo namenili jednu ulogu, da ne kažemo, dobro, rekli smo, direktor seniorskog tima. Znači, on će da bude direktna veza moja, on, trener i sad, normalno, kapiten i vi kao igrači koji imate neke probleme, nemate problema. Vidite i sami, ovo je veoma mlada ekipa sad ovde. Imamo nekoliko starih igrača. Osnovac će biti na pirotske igrače, s tim što i sami znate da naša deca ne mogu da iznesu prvenstvo do kraja,
sigurno, pa ćemo mi u hodu tražiti rešenja kako nam trener ukaže na mestima na koje on smatra da treba vraćanje. Očekujem dolazak Kaca Stojkovića, čudo će da potvrdi, to je stari od tih igrača starih. Za Cobeta ne znam u ovom trenutku, ali bez obzira na to, meni je drago da ova generacija 9-5, 9-6, koja je baš u kvalitetnoj Ligi Srbije dala sebe i dosta igrača se usmerilo da može da bude vrhunski, ili ne mora baš vrhunski, ali da može da igra seniorsku ligu, srpsku koja je takva kakva je. I drago mi je kad vas pogledam da u ovom trenutku mi možemo da razmišljamo sa nekim malim pojačanjima i dalje na ono što svi mi želimo, a to je prvo da se kupite dosta bodova u jesen, nadamo se čistoti malo bolje nego što je bilo u Nišu protiv Sinđelića, ali mislim da možemo da kao kolektiv da delujemo dobro i da faktički zajedno napravimo jednu zalihu koja će nam posle zimus omogućiti da i razmišljamo nečemu bolje. Ja vam želim što manje povreda, da se pripremite sve što imate probleme, vrenat ćete treneru, trener, tu smo mi kao ekipa, bit ćemo ja svaki dan, vi znate, prolazim, tako da samo zdravlje, manje povreda i dajte sebe. I još jedna stvar da vam kažem, svi oni koji misle da u jednom trenutku prekinu i odu negde, jer je dugačak, veoma je dugačak prelazni rok, 31. augusta, bolje na vreme da kažem, imam u glavi nešto i ne bi, i da se mi zaluđujemo da ga treniramo, da nam troši vodu, da nam troši energiju, da nam troši pare, a onda tamo 30. imao sam slučaj, ode. Bolje na vreme nam kažite da budemo ljudi i da mi na vreme obezbedimo pojačanje. Od mene toliko, želim vam uspešno se dobro. Stavi trener. Hoćete trener? Da, ja kao da je trener. Svako bi uvijek nov trener. Dobro, Aleksića, Vojkana, novog trenera, ja mislim na pojedini stari igrači, ne znam koji od vas bio, Pozne, jer on je bio kod nas, 2011. mislim da je bio kod nas, a sad je bio u Balkanskom i u izboru jednom od tri trenera koji su se ponudili Radničkom, dogovor je pao da bivši igrač Radničkog, jer je on igrao u jednoj dobroj generaciji, uzme i ovu sezonu vodi, pomagat će mu trener golmana Đunić i kondicioni trener Stada. To je trojka koja će u ovom trenutku da vas priprema i praktički, evo dajem reč treneru, nekako si i on obrati, ja zaboravim da nije Kuzmanović što pored mene. Radio sam sa mnogima od vas. Neki koji pamte ono vreme kad sam u prošlom navratu bio isto ovako predstavljen ovde, slična situacija je bila u slačionici sa mnogo mladih igrača. Mnogi su to iskoristili tad za svoju afirmaciju, tako da se nadam da ćete to da iskoristite i vi na možda još bolji način. Ima mnogo toga što ćemo da pričamo, ali ne bih da vam držim govore sada, pogotovo ne ovako pred medijima, jer neke stvari neće biti za to, neke stvari i uglavnom ćemo da se trudimo da sve stvari koje se ovde budu rekle, budu isključivo između nas, da odavde ne izlazi ništa. Biće nekad vrlo prijatno, biće nekad neprijatno, ali i to neprijatno samo u cilju da vi budete ono što svi ovde mislimo da možete da budete. Predsednik je rekao da, što se tiče mlađih igrača, da ste talentovana generacija, pratio sam vas i video, imao prilike, još dok ste i mlađi bili ranije, da vidim skoro svakog od vas uz to što ćete da iskoristite. I Marka Mančića, i Ristova, i Ćirića, ajde da ih ne nabrajam sve, Stefana Spasića, sve će to da vam znači da
vi jednog dana budete to što su upravo oni, da jednog dana za vas da se kaže da ste legende radničkog i siguran sam da će to tako da bude ako budete slušali, ako se budete držali onoga što svi mi zahtevamo. Znači, bez obzira da li je Džuna zadužen za golmane, da li je profesor Stavio zadužen za kondicione pripreme, svi mi smo ovde na istom zadatku, tako da sve sugestije prihvatate maksimalno ozbiljno i vidjet ćete, bit će to onda pravi posao i bit će to, sigurno će biti rezultat. Ja bih toliko, uz, naravno, ponovo kažem da ćemo mnogo toga da pričamo i o ponašanju i o nekim normalnima, prvo ću da snimim šta to ima kod vas, kako radite neke stvari, počev odavde, od slučajnice, od dolazaka na trening, ja čujem da je sve to lepo ustrojeno, tako nastavite i nadam se da ćemo, kad budemo opet negde kroz godinu dana pričali na ovakav način, da budemo u nekom malo višem rangu, a da budemo upravo u ovakvom sastavu. Ja znam da je za sad krene vrlo postepeno, mislim, naravno, i mišići ligamenti, sve je to razlabavljeno dok malo uđe u formu.